Uskršnji post je počeo 27. februara. Građani koji su odlučili da poste, iz ishrane su isključili meso i mlečne proizvode. Krompir, pasulj, luk, šangrepu, najviše to kuvam i to jedem nedelju dana, poslije ću da pređem na ulje. Idem na pričešće u nedelju i posle idem na ulje. Povrće uvek ima. Moj muž voli krompir, ja i to tako. Da li treba da ga jede ili ne treba, niz ne znam, ali voli da ga jede. A inače, retko kad postimo. Pa eto, ma ribu, tako, satara što kaže, onaj bečar, tako jedem to i sve i krompir pržim na postu i tako to. Juče sam čorbu, silnog povrća, sve što postoji, čorbu skuvala fantazije. I nije problem da se posti? Nije, mada ne postim baš ono striktno, zato što iz nekih drugih razloga, ali može. Čak mislim da je gore, mnogo se više pojede kad se posti. Ishrana bez mesa i mlečnih proizvoda može da bude veliki izazov zbog nedostatka proteina. Oni koji poste svih 7 nedelja u svoj jelovnik bi trebalo da uključe izvore proteina u drugim namirnicama, a njih uvek možete kupiti i na Obrenovačkoj pijaci. Reč je o pečurkama, spanaću, kelju, brokoliju. Zatim, stručnjaci kažu da su proteini i soje najbolja zamena za meso. Tu su sočivo, grašak, leblebije, zatim orašasti plodovi, ali i suvo voće. Gotovo sve pomenuto može se kupiti na tezgi Milovana Stefanovića, koji u ovom periodu godine ima dovoljno posla. Pazaruje se, ko pazaruje, on pazaruje. A što od povrća najviše kupuju tokom posta, da li na pomenu? Pa ide krompir i lukac i spanaća, ide tako malo duleka. Nije nešto mnogo. Ima, ide i salate i sremoša traže. Cene su iste kao malo je luk skočila cena i duleku, a u ove cene ostale stare. Spanać je 200 očišćena, a ne očišćen 150, a luk je 120, ali će ići na 150 dinara. U roku od 3-4 dana, 5. Krompir 120. Obogatite svoju ishranu namirnicama bogatim proteinima i ne zaboravite da bi neke od njih trebalo da budu sastavni deo ishrane ne samo u vreme posta.